Pozdrav Pirote, vratili smo se iz Madrida, Španije, bilo je spektakularno, 1300 takmičara, Arnold Classic, kao što možete da vidite, Dušan izgleda fenomenalno, uspeli smo da od 60 takmičara u disciplini Podi Classic uđemo u 10 najboljih i da dobijemo poziv za Ameriku, za Ohio Columbus, gde ćemo naredne godine, odnosno 2015. godine se takmičimo, ali u teškoj kategoriji do 100 kg i to će da bude naš neki korak do Mr. Olimpiju, s obzirom da opet ja kažem, Pirot nije grad, ponoviću ono što je Van Gogh rekao, mi nismo mali grad, mi smo veliki grad, veliki grad, samo treba naše misije da se rašire prema svetu i mislim da naš odlazak u Americi biće isto tako realan kao što je bio odlazak u Madridu i naš ulazak u Mr. Olimpiju biće još realniji kad odemo gore u Americi. Još jedan put hvala svima što ste nas podržali, hvala našem gradonačelniku Vladu, hvala našem direktoru Nenadu Đorđeviću i teretani Kej, hvala celom gradu što nas je sa takvu, znači, simpatiju primio i Milanu, mom bratu Bojanu, Saši i našem drugaru i fizioterapeutu koji su nas sačekali sa trubačima, znači, bilo je fenomenalno. Igoru Cvetkoviću iz Skoplja koji je gore došao iz Nemačke zbog nas, puno pomogao Dušanu i meni, još jednom hvala, hvala Madridu.